dan, dobrodošli u jednu epizodu Borza Fishinga. Evo ovako, čekaj da je snimimo. Jedan twister 4cm, ovna glava 2, udica 6. Došli smo da pecamo ultralight bandara na Dunavcu. Čekaj ovako da se vidi. Dunavac Kovin. Uvek. Vidi što je lepa, debela. Ajde mala, da služi jedan kis. Ta treba da se porodi sad. Šta radite? Pa evo malo, sveću neko. A ovo. A? Štuki. Ne, hoće, ali sad neće. Evo, ja sam došao bandara da pecam, što ku zabrani. Ali, ovaj... Bandara? Pa je, ne znam zašto, vrati, vidiš. 4 cm. Prosti, kažem. Pa hoće, bacam, uglavnom te bacam tako male. Ne znam koja je, tačno ti kažem, nemam pojma, dao mi druga koja. Pa ovavna glava je 2 grama, vrati. Udica 6 cm. Ovo je majka za njih. Majka, vrate, majka. Sve... Kako da hoće da radi? Sve mi za njih, vrate. Štap mi je 1 gram. 1 do 8. Ovaj... Ali nešto sad neće. Izašlo sunce, ja krenem od kuće, dođem ovde, on oblaš. Ali ajde, mala reka, valjda. Daj, se da bežimo, a? Tu sam je dobro izašla odavde, vrate, ispod ovoga. Evo, tu iz te grane izašla. Pa dođi mi, ne. Predvez mi 0,20.
Pa morat ću. Žao me da otkinem, brate. A o seme mu poljubi. Dobro. Ko nema u glavi, ima u nogi, ja se zakačio za ponton. Your silhouette in the moonlight shine. With my love you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you. Ovdje bolje je dođem štrokratko na petan patku. Ili to ili na zrno, ej. Evo danas svim štukama. Ne, da mi se umrsiš u kameru. Desi štukica, u ovo, teo plevila neka veća katastrofa. Evo je. Tada. Pusti. Ajde, vidi. Plivaj. Danas je neki dan štukica, ne znam šta je ovo. Opa, jao. Ne ide to tako, sad kao riba. Kako ne ide to tako? A baš ide tako, ti tako što dođe prvi put u vate štapu ruke, oni u vate, ali kao profi, oni... Lakše mi kad ga ne gledam. Pričam je to. Oho, oh, riba baby. Di. Riba. Di. Osjećam se kao gradskom premiju. I vidi ova što je jadna, neko je pojao. Pazi da ne padne, pazi.
Ne. Nekako je oplej, vidiš. Ili je velika zakačila. Da se nešto jadna. Ne bi znao. Hvateš ribu. Jadna je osakačena sa stvari, ne znam šta je uvatilo. Dobro, hvala ti. Kako trebaš mi za fotoseš? Zavija trave, trave. Trave. Zatim se kače, ostane u teo prvo. I onda ide kod plavu nekati, a riba kad stiče prvi mekan i ona se pljošti i spadne ulice gore. Hvala vam na gledanju, to je to, bilo nekih ulova. Do sledećeg petka, ćao! See it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair.